Mi sa železnicom putujemo Subotica-Beograd nekih 4 do 5 sati u zavisnosti od vrste voza. Cena karte železničke je odnos 1-3. Ja verujem da svako i da plati cenu karte 1-1 na tu brzinu 160 km, u svakom slučaju je mnogo prijatnije putovati železnicom pri brzini 160 km i biti u Beogradu za nekih sat, sat i po dva vremena, nego se mučiti bilo kojim drugim vidom prevoza koji ima određene ograničenja i ne može. Znamo da autoput ne može više 120, ostali putevi još manje.